Ты. А? Аня, заебам се, липа, сиди нема. Ты чего? Брани ми правило куће, жао ми, ето, не смим. Док радим. Који брана? Шеф, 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 шеф. А што? У курац. А што ме је правило презента? Ма, добар, добар је. Добар, ево. Ostavi. O, pardon, pardon. Tu ostavi to. Jura. Ne, graševina, kutjevačka. Ajde, nešto isti, ajde, praši. A kruh je odličan. Odličan ti kruh, da. Eto ga tebi. Ajde, dragi Bog. Nemoj nam još račun nositi. Ništa, dečki, samo uživajte. Aj, Boga.